Zdravo svima, moje ime je Vlada i dobrodošli u jednu kratku epizodu u kojoj sam želeo da vam kažem, tačnije da vam kažem da obavezno dole u komentarima pišete imena programa za snimanje igrica, naravno oni koji ne skidaju FPS poput Frapsa, jer kao što vidite jeste da meni ne skida FPS, ali ono 160, ali na primjer u GTA 5 ne mogu snimati sa Frapsom jer imam 30-40 FPS i to je jednostavno nemoguće za snimati, tako da ako imate programe, tačnije imena programa, kuckajte mi dole obavezno u komentare i naravno ako ste YouTuber dobit ćete reklamu od mene, tako da bio bi vam mnogo zahvalan na tome. I da, još jednu stvar da napomenem, što se tiče moje grafike, imate tamo u opisu kanala, tačnije u osnovnim podacima, reći ću i sada da to je AMD Radeon R7 250, pa ako imate neki program za snimanje i za tu grafičku, recite mi i to je to. I da, nemojte mi predložiti one programe kao što je OBS, Bandicam, već neke druge ako imate, i Dxtory, znači te programe nemojte mi predlagati, tako da eto, to je to i vidimo se. Ćao.